Gospodine Toliću, iskreno, uvek su naši razgovori bili interesantni, o bilo kojoj temi razgovarali, tako da već duže vremena čekam da ponovo razgovaramo, s obzirom na to da se nakupilo mnogo toga, da je prošla još jedna uspešna godina, da ste i ovu krenuli dobro i da je to retkost. Ne želim ni na koji način da sada nekome aplaudiram, a nekome kritikujem, da ide sve dobro. Naravno da zavisi od pristupa, od discipline, od rada ljudi, da bi trebalo ovu Srbiju da još jače pokrene napred. Ja ću početi od jedne uslovno bizarne stvari, ali oko koje su vam ljudi dali punu podršku, a strašno kritikovali. Pre toga ću vas pitati koliko ste prošle godine i ove godine zasadili stabljika u Pirotu. Mi sadimo svake godine, dakle, to je trend koji traje... Da, neki prosek godišnje. ...vjerovatno 15. godina, a prošli i ove godine, odnosno prošli i preprošle, jel tako, pričamo o 20. i 21. smo sadili negde oko 400 sadnici i u jednoj i u drugoj godini, u jednoj 387, valjda u jednoj 389 i nešto preko 1000 i jedne i druge godine onog ukrasnog žbunja, znači to je ona lovor višnja, berberis i to ukrasno žbunje. Tako da se to ustalilo, to je trend. Bilo je godina kada smo sadili i onih 900, to je bio onaj zajednički projekat mi i Vlada Republike Srbije, pa smo imali naših 400 stabala, vlada je dodala još nekih 500. U ovim godinama su takođe bili projekti koje je radila Vlada Republike Srbije sa lokalnom samoupravom. U nekima mi ne učestvujemo, dakle to su projekti pošumljavanja gde se sadi 10.000 sadnica onih manjih. To je radio neko drugi, ali si to sadilo na našoj teritoriji opštine. I bio je takođe jedan projekat za sadnju stabala u gradu koji mi nismo radili, dobio je drugi izvođač, to su ona stabla koja su sadjena oko kanala Rogoz i ne znam na još kojim lokacijama, tako da se sadi dosta toga. Mi već imamo problem sa lokacijama, to smo i pričali sa vama, normalno da je u planu i ove godine da se sadi. Brato, koliko odvojite vi, osim drugih, koliko vi odvojite tamo u vašem ovom budžetu, toliko i toliko ćemo za sadnice. Da, pa kažem, svake godine tako negde, oko 400 sadnica sadimo mi. Puta? Pa dobro, sad su sadnice poskupele, da to bude. Sada imamo i sadnice od 7 da. I od 10. Zašto sam to pitan? Dakle, neka prosečna sadnica lipe ili ne znam nekog drugog likvidambara, koje su malo kvalitetne, su oko 7.000 dinara, dakle, da. Nisu tako jeftine, tu je onaj rad, iskop, izmena tla, i tako dalje. Kod toliko silnih tema koje ima, zašto sam od ovoga počeo? Osim jednog i drugog trga gde je mogla da iznikne još neka stabljika, ali zato ima dosta vašeg cveća, sve ostalo ste osvojili. Kej tamo duboko do Poljske Ražane, skoro i da ne nabrajem. Ono što želim da na početku skrenemo pažnju, to je zaboravilo sve ljude, to je ona polomljena, surovo polomljena stabljika koju sam video, na neke mlada stabljika, tek zapupila. To je ne znam koja po redu. Kako se branite? Imate li asistenciju? Tražite li asistenciju? Tražite li pomoć nekoga? Da tražimo i preaguje, nekada uhvatite momke, nekada ne, obično su to maloletni izvršioci, maloletna lica i to se tako nekako završava, roditelji eventualno nadoknade ili ne nadoknade štetu, ali kažem, tih pojave ima i to je u glavama ljudi, dakle neke glave su prosto nepromenljive, nešto ne možete promeniti, ali meni se brčini sve manje i manje tih dešavanja, dakle mi
smo i sa vama i na vašem mediju pričali puno puta da, eto, apeli, nemojte ovo, nemojte ono, tako da se to namanjilo. I čini mi se da dugo nije bilo od onog dešavanja ovde kod, na Guševici, na ovom parku. Ma i ono kod Omlenskog stadiona, sećate se, to je... Da, to je bilo ranije, mislim, tako... da je ovo bilo zadnje i da se to namanjilo, evo sad je to, prošle godine neki momak lomio. Ljudi kažu, stavite kamere. Koliko treba kamere? Pa dobro, ljudi kažu, stavite kamere. Kada se stave kamere, drugi neki ljudi koji su pametniji od tih ljudi, vjerovatno svesni, kažu, ugrožavate privatnost. Dakle, je to tako jednostavno, stavite kameru. Pa onda oni kažu, ugrožavaju privatnost, pa snimaju lica, pa to se koristi u ove svrhe, pa u one svrhe i tako dalje. Dakle, policija ima i tu neki nema obavezu zakonskih ograničenja. Policija radi svoj posao, ne može policija da bude na svakom koraku, ne znam, ja bih želao da ih uhvati, da ih ima, nekad nisam tako voleo policiju, sad ih već volimo. Sećate se, bili smo đaci, pokuca na vrata služitelj i donese direktor posao naredbu. I onda, da se ne radi to, da se ne radi to. Da bio drug Tito, da je bila diktatura jednopartijska, komunistička, da se onda mogli da uzmu i kuću, i imanje, i fabriku, i da vas bace u jendak, i da vas ubiju, i tako dalje. Dakle, nemojmo porediti. Ja, bila je naredba, naredba u smislu informacije, da đaci se pristojno ponašaju, da ne lome, da ne... Tako je, ali to su bile vremena kad su... ili drugačiji uslovi života i drugačiji roditelji sistem. Roditelji su nam govorili da ne smemo da diramo. Ja verujem da roditelji i sad to tako govore svoje deci, ali su se promenila vremena, došla je... Dobro, to je prva tema. Druga generacija, mada i onda bilo problema. I onda je neko pravio neke gluposti, pa i ja sam kao mali pravio neku glupost, verovatno. Ne, lomili smo prozore kad smo igrali fudbal. Mislim da kod komšije beremo trešnje. Tako je. Ma, to su mala deca, mala odnosno kralja, ali... Ne, ali koja ruka može to da... Pa sad je to već pitanje. Druga tema. Druge. Dakle, poenta je da je toga sve manje i bilo bi najbolje da toga nema. I eto, opet taj apel, nemojte ljudi stvarno, posebno sad u uslovima zagađenja, pa eto, svi kukaju, nešto je zagađen vazduh, juče bilo baš nekako loše, pa dajte da sadimo... drveće, pa dajte ekologiju, pa ovi moraju, a ovi ne moraju, ovi će braniti, rekao, ovi most, ovi brane fabrike, mislim, imamo bezbroj stvari, ali se sve svodi na tu neku temu ekologije i ako onda već mi smognemo snage da zasadimo ta stabla koja nam vraćaju kiseonik, prerađaju taj prljavi vazduh, koja nas održavaju u životu, onda ajde bar da ih poštujemo. Ne mora da poštuju naš rad, ali neka poštuju ta jadna stabla, jer i to su živa bića i bez njih nećemo moći da živimo, ali to sad neko razume, neko ne razume, ali je sve manji broj tih ljudi. Ovo je druga tema. Pre neki dan imali konferenciju za novinara i pokazali vozila i time na neki način najavili jedan projekat koji je potpuno nov. Projekat koji ima više karakteristika. Prvo, ekološki, drugo, ja se nadam, i finansijski efekat će postojati, treće, edukativni, četvrto, polako se menjamo ili ćemo se menjati. Nekada smo se čudili na zapadu kad kažu oni stavili to, šta iznose televizore, ne znam šta i tako dalje. Ovaj projekat, ovo što sad krećete, ulazi u istoriju. I vi ćete sa Ivanovom i predsjednikom, gradonačelnikom, ući u istoriju da je nešto što je napred, što je budućnost, krenulo pre neki dan ili krenulo nedavno. Pa, baš tako, evo, sviđa mi se način na koji ste to definisali. Pa ja ponekad pogrešam. Da, ne, ponekad pogodite, sad jeste. Dakle, stvarno je tako, radi se o jednom velikom projektu, radi se o jednom potpuno drugačijem pristupu prikupljanju smeća, dakle, nećemo više imati ovaj sistem, nećemo bacati sve na jednom mjestu, u jednom kontejneru, u jednoj kanti, nećemo mešati babe i žabe, da tako kažem, već ćemo imati tu primarnu selekciju, separaciju ili najbolje rečeno i najjasnije za sve razdvajanje smeća odmah u našim domaćinstvima. I možda je to trebalo da bude ranije i
toga već ima dugo u svetu. Mi smo taj projekat krenuli 2017. godine, zaustavio ga je COVID, meni je prosto u nekim trenucima bilo neprijatno, ja sam to najavljivo, pa se to ne desi, ali nije bilo do nas. Radi se o donaciji, došao je COVID, sve se usporilo, evo sad imamo ovaj tragični rat ili ovaj tragični sukob. I to će nešto menjati stvari na polju ekonomije, ali eto, mi smo krenuli i meni je to važno, stigla su 2 kamiona, trebali smo da stigne i treći, trebamo da podelimo 11.000 kanti, 200 kontejnera, dakle svako domaćinstvo, radi se o individualnom stanovanju, najjasnije rečeno o kućama, dobit će jednu kantu koja će služiti za prikupljanje suvog otpada. Mi ćemo uz podelu kanti potpisivati ugovore sa građanima i dati neki flyer, neki letak, kako se to već zove, neko uputstvo šta tu treba bacati. Neka reklama preko medija. Da, ići će i medijska reklama i da jednostavno pokušamo da to dopre do svih i da svi razumeju o čemu se radi i da to jeste dobra projekata. U stvari ćemo tim kantama odvajati ono smeće, takozvano suvo. To su pre svega one sirovine koje mogu ići u dalju preradu. I da sad malo pojasnimo, dakle, to je PET ambalaža, dakle, one plastične flaše, sve, i ostala vrsta plastike, znači nije isto ona jogurt, flaša od jogurta, da, da. I ona od Coca-Cola, ovo je PET ambalaža, ono je Pepe, ono je polijetileni, već šta... Ali, dakle, otprilike sva ta plastika ide u tu kantu, svi ovi papiri koji su sad tu oko meni i oko nas, prazna patica, cigarete, papir od čokolade, ona folija od čokolade. Sve će imati svoje. Limenke, dakle, sve ono što nije mokro, što nije prljavo, ići će ovde i mi ćemo to prikupljati sa jednom posebnom ekipom, to ide na deponiju, deponija je uradila svoj pogon za sekundarnu separaciju, deponija to šalje dalje, na dalju preradu. E, to hoću da vas zaustavim. Šta je do vas? Koji je deo posla komunalče u svemu tome? Da. Koliko vas sve to košta, to zadovoljstvo? A koji je deo deponije? I ima li neka zarada? Pa mi nećemo imati zaradu. Zaradu će eventualno imati deponija, ali vidjet ćemo da li će biti baš tako. Nisu to projekti koje treba baš gledati kroz neku zaradu. Ali odmah se postavlja sva ta pitanja. Najveća korist je da to smeće ne ide na deponiju, dakle da to razdvojimo, da izvučemo sirovinu koja ide u dalju proizvodnju, u dalju preradu i u proizvodnju novih proizvoda, i da ne zapunjujemo deponiju. A sajim tim se deponija ne puni. Tako je, koja dosta košta. Trebalo bi da u jednom trenutku tog projekta, ja sam rekao možda za godinu dana, možda to bude brže, možda bude sporije, da stignemo negdje do 50% izdvojenog smeća od onoga što sada ide na deponiju. To će normalno deponija gore prerađivati, morat će oni da prime radnike da izvrše razdvajanje tog otpada. Dakle, rekli smo, tu kantu će da uđe i limenka, i plastika, i papir, i neko gvožđe, i ne znam šta još. Na toj traci, pored koje su radnici, oni sad razdvajaju dalje. Jedan od njih razdvaja plastiku, jedan razdvaja papir, jedan razdvaja gvožđe, ili već gvožđe. Ja znam, kao ali samo da završim nešto. Dakle, deponija će to posle prodavati. Dakle, mi to deponujemo gore besplatno, deponija nam to neće naplaćivati, mi nećemo naplaćivati to deponiji kao sirovinu. Dakle, ja ću to od njega dobijem, hoću liniju dopre komunalac. Da. Evo šta, ja vas dam kao racionalnog, Piračanci to kažu teškog na paru, tri put meri, jednom seče. Jeste vi u budžetu sad za ovu godinu napravili stavku koja se zove tako i tako? I koliko će komunalac ući da to obezbedi i da li će gradska uprava, da li će to na osnovu nekih projekata, neko nešto. Koliko vas košta ovo zadovoljstvo? Da, ovako, dakle, celi taj projekat je negde preko milion eura.
negde oko 850 ili 70 hiljada, da sad ne pogrešim, je donacija švedske Klasne. Vlade. Donacija švedske vlade. Negde oko 90 hiljada eura je učešće lokalne samouprave. Tako je. I mi ćemo imati troškove negde, ja računam, oko 15 miliona dinara, dakle to je dodatnih 120 hiljada eura, dakle to već ide... Dobro, radna snaga, mehanizacija. Na 1.100.000 eura. Dakle, mi moramo formirati još 3 ili 4 ekipe. Tako je. Dobijemo toliko vozila. Mi smo jedno vozilo, već mali jedan autosmećar kupili. To košta. I dobijamo još 3. Tako da ćemo sa 4 nove, novo formirane... Ko je platio ova vozila? Ta vozila su iz donacije, znači, dakle, plaća Dobre. Švedska vlada. Sve da kažemo na svoje. Mi moramo, da bismo stavili u funkciju ta 4 vozila, dakle, mora 4 vozača da se prima. Da primite. Odnos. I svako vozilo ima po 2 radnika koji rade na izbacivanju ovih, na kanti i... to je koliko, 4 puta 2, dakle ukupno 8, dakle negde oko 10 radnika ćemo mi morati da primimo, što je nekih 10 miliona na godišnjem nivou. Dobijemo 4 vozila, to je negde oko 25, možda i 30 tona goriva koja je sada tako, je. Tako poprilično skupo, tu je registracija vozila, održavanje vozila, raznorazni servis i tako dalje, troškovi koji su normalni, tako da ja računam da ćemo mi... Ove kante, to ko 15 miliona... Ko bez benzija, ko plaća, to isto da, je donacija. Da, sve je to donacija, sve je to iz Evropske unije, odnosno glavnog donatora švedske vlade i na tome im... Kad bi trebalo krene to? Pa mi očekujemo da u toku aprila već... Treba narod edukovati, treba decu edukovati, treba... Da, mi očekujemo da u toku aprila dobijemo te kante i da to polako počnemo da raspoređujemo po gradu, možda ćete... Imate mapu, gde ćete što? Da, sve smo mi to pripremili, krenut ćemo prvo od naselja Tanasko Rajt, ne znam, ono nam je nekako tu najravnije, najzgodnije da to krenemo od tamo. Ne znamo da li će sve kante da stignu odjednom ili će dolaziti onako po nekim partijama, jer i nama treba neko vreme da te kante podelimo, dakle moramo da odemo do svakog domaćinstva, da damo kantu, da potpišemo ugovor, ipak to traje, ali ja računam da u nekih mjesec dana sve to završimo i da krenemo sa podizanjem tih kanti i sa razdvajanjem smeća. Jeste potpuno nov, trebamo se na njega navići, ali ja sam se, verujte mi, kući više puta pitao kad ono izgužao neki papir i gde sad, ili imate one veće kutije od nečega, pa to da stavite ovu malu kantu, to zuzme odmah sve, pa ga nešto gužvamo, nešto sve. Ovako to ide posebno i bit će nam i lakše. Evo, meni se čini da će nam u domaćinstvu biti lakše, ali na kraju vidjet ćemo, to ipak se radi o velikom novcu, o velikom projektu, o jednoj pametnoj stvari, ajde da učestvujemo jednom i u nečemu što je pametno. Treća tema, ovo je jedno, su investicije koje imate stalno. Planira se tamo još jedan parking prostor, postavljam da ćete investirati još nešto u onom budžetu vašem. Kolika je stavka investicije tokom ove godine? Pa, mi smo za prošlu i preprošlu godinu imali manje predviđene investicije, obično je to bilo preko 30 miliona, imali smo i 40. Prošle i preprošle godine smo imali nekdo oko 20 miliona. Pošto nismo imali potrebe za velikim kupovinama, znali smo da će ovaj projekat da krene, da ćemo tu dobiti ta vozila, kante, kontejnere, tako da nešto puno nismo izdvajali za vozila, pošto imamo dovoljno. Došlo je do velikog skoka naših zarada, došlo je do onog odmrzavanja zarada, tako da smo i u 20. i u 21. godini povećali zarade, u 20. mislim da je to bilo 35-6 miliona u masi. Prošle godine negde oko 20-ak, dakle negde 55-60 miliona je uvećana zarada, tako da i zbog toga nešto nismo išli previše investicija. Ove godine smo kupili, odnosno prošle, i sad je to već malo brkamo godine, dakle 21. smo kupili jedan auto, jedan kamion putar za naše zelenilo, kupili smo taj auto smećar.
Imali one mobilijare, nešto kontejnera, radove na grobljima, tako da je to bilo negde oko 19 miliona dinara, što je eto, sasvim... Investicija broj jedan koja bi vam bila ne samo kroz neka vozila ili nešto, će biti vaša investicija ovaj parking kod Kalaja? Ne, sve parkinge radi lokalna samouprava i taj parking i ovaj tamo kod Solitera i ono iza. Dobro. U ulici Save Kovačevića što je završeno. Lokalna samouprava te parkinge radi, a mi posle to uzimamo na korišćenje i na organizaciju parkiranja. Planirate ovoj godini također da kupujete stabljike? Da, pa mislim ova godina je sva posvećena toj primarnoj. Znam, zato i oprezno pitam. Radi se o velikom poslu, o našoj velikoj obavezi, treba to podeliti, treba da to zaživi, treba da, znate, 11.000 kanti, trebate da dođete do 11.000 domaćinstva jednom nedeljni da sve to podignete, da vratite usput, dakle nismo rekli, ostaju kontejneri koji su na ulicama, u njima će se bacati ono drugo smeće, da kažemo ono mokro, ili tako, taj komunalni otpad. Jedna ekipa ide da podiže te kontejnere, kao i do sad jedna ekipa ide za ove kante i to nam je ogroman posao koji nas očekuje i posvećeni smo njemu, a normalno to je samo jedna naša radna jedinica, to je radna jedinica čistoće i higijene, odnosno čistoće, higijena, radi ovo čišćenje i pranje ulici i tako dalje, ali će biti posla svuda. Sljedeća tema je upravo rad zelenila, dolazi vreme, već su se vaši radnici kao mravi razleteli, ima ih svuda po parkovima. Pirot ima tu lepotu, ima nekoliko predivnih parkova, vidim i ljudi sa strane dolaze, uživaju. Ovo je jedan od najljepših parkova, ovaj u Kaleu, ozelenim se dosta na trgu, Kej i tako dalje. Na tom planu već ste krenuli da radite, zelenilo radi. Da, već je počela sadnja, dakle, prvo što će nas očekati od sveća, to je sada ova viola koju sade, ovo je već na Belom trgu, dakle, to je prvo proletno sveće, ili tako, ako proleća još nema, drugo, će biti zumbuli i lale koje su zasađene još nekad tamo u oktobru ili u novembru, evo su već krenule, normalno nemojmo da ih povadimo i odnesemo kao što su već ljudi radili, imamo neke ljude koje smo uhvatili, dakle ostavite to da bude tu gde mu je mesto i da ukrašava grad, nemoj da to krademo, dakle biće toga, uskoro čekamo prve lepe dane, moramo da radimo na travnjacima, vidite da su oni već žuti od sve te zime, od nedostatka padavina, moramo to vratiti u normalno stanje, dakle tu ide košenje, četkanje, ljubrenje, zalivanje ako nema kiše, da bi na travnjaci bili lepi. Tako da oni imaju uvek posla, najviše posla. Vidim, kanal je spreman, očišćen, okupan. Da, kanal je spreman. Ima nešto problema sa dotokom vode, vidjet ćemo da li će imati u toku leta ili ne, ali dobro, to je neki drugi problem. Tako da, eto, radna jedinica zelenilo tek kreće da radi. Ja znam, ranije kad sam dolazio kod vas, vaš veliki problem, kao i problem mnogih drugih, bilo je ona zabrana o zapošljavanju. Mi vidimo da vam se povećava posao na sve strane, šta je sa radnom snagom? Pa evo, mi moramo primiti za... Malo pre ste pomenuli, četiri, ne znam šta. Ali onako... Ali ta zabrana je ukinuta u tom obliku, ali da biste zaposlili radnike, mora neka specijalna komisija da vam da odobrenje. Ajde. Nije to tek tako slobodno, tako da smo mi pisali zahtev da nam se odobri prijem tih radnika, pa ćemo vidjeti... Kome, Beogradu ili ovde? Ne, gore, resorno ministarstvo, nema. Samoprava s tim ne veze. Dakle, vidjet ćemo, ako se to ne dozvoli, onda će morati da idu ono preko agencije, preko nečega, moramo se snalaziti, što je
težak i mučan posao, ali dobro je to. Da. Mi moramo primiti radnik jer moramo krenuti. Koliko vam treba u ovom trenutku, brat, bratu, koliko ste, a koliko bi bilo recimo da Boban Tolić kad uđe u kancelariju, ne brine, ja nemam za ovo, da, toga i to. Ne, pa dobro, nas ima bajde optimalno ili dovoljno, ne znam kako to da nazovemo, ali se radi o tome da ti ljudi nisu u stalnom radnom odnosu. Mi imamo 152 sad u stalnom radnom odnosu, a ukupno imamo negde 186-7 radnika. Dakle, svi ostali su na preko agencije ili primljeni na određeno vreme. Dakle, to je 35-6 radnika koji ima taj nedefinisani status, nije u stalnom radnom odnosu, a nama trebaju za stalno i trebaju za uvek. Dakle, mi tu potrebu imamo zbog te zabrane. Jesu radnici zadovoljni zaradama? Jesu zadovoljni zaradama, odnosno jeste vi zadovoljni kakve zarade imaju vaši radnici, koji mnogi od njih rade veoma teške posle? Dobro, u ovom trenutku da, mislim, oni su dugo imali onu zabranu i ono umanjenje, već od te 20. godine to poraslo i ove godine je porasla najniža cena rada, mada mi nemamo više tako veliki broj ljudi u toj minimalnoj ceni rada. Svoje vremeno je to bilo 90 i više posto radnika, sada se to dosta smanjilo. Plate povećavamo, povećali smo i ove godine, nadam se da će taj trend da se nastavi. Ili ima to limitirano da vam stoje na glavom, da li možete? Sada je naš radnik iz higijene na oko... Ako nije tajna, koliko je prosto? Ajde, 10 godina radnog staža, negdje na oko 50.000 dinara. 50.000? Da. Dobro. Vi znate da ja poštujem vaš rad, da se dugo znamo. Da. Ljudi me komentarišu na različite načine, nekad ste vi ljuti, imate pravo da me kritikujete. Kad ljudi kritikuju komunalac, ja objavim, vi ponekad komentarišete, ruku na srce, nekad ste u pravu. Ali takav nam je posao, ja kačkavalj ne prodajem. E sad, ja postavljam dobro. Lakša, poluteška i teška pitanja. Kako su ovo? Ovo su bila poslovna. Laganica. Da. Potpuno korektna. Ajde, krenut ću od buvljaka. Od robne pijace. To lepo zvuči. Nikada nisam tamo čuo čoveka da kaže da je zadovoljan. Da je zadovoljan? Da. A ja hoću da kažem zašto. Ne znam čime su nezadovoljni. Evo zašto. Dobro, uslovi su takvi kakvi jesu. Ispred je sad napravljena ka socijalna buvlja pijaca, gde sad polako se svi ulače, na trotarima, ispred tamo ima svuda, a mi kaže komunalcu plaćamo sve obaveze. Da ste vi na njihovo mesto, da vaša komšija, vaš komšija na njihovo mesto. Jer mu rekli, upravo si, brate. Pa dobro, to je tako kad se gleda jednostrano, a vi ste imali u Tijabari, imate butike koji plaćaju kiriju, struju, zakup lokala, porez, pa ispred isto imate ove prodavce. Bilo je često i Bugara, pa šta su oni ljudi trebali da rade? Mislim, postoje neke stvari koje... Dobro, da budemo samo kritični, kažete da, ne, mi treba ne, da im uradimo to i to. Ja nemam šta da im uradim, dakle, sve što su mi trebali da uradimo, mi smo uradili. Ja nisam taj, ja komunalac nije taj ko može i koga odozdu ukloniti, dakle, to je posao za raznorazne inspekcije ovoga nivoa, onoga nivoa, gradske, republičke, državne, ne znam pojma. Znači što je do vas bilo, to je? Mi, tako je, mi smo dolaštavili uslove i oni su dole, mada da se razumemo još oko jedne stvari dole. 20 zakupaca, buvljak je zamro potpuno. Sve ih je manje. I ja nekako mislim da jedna normalna država, normalna ekonomija uopšte ne treba da ima buvljake tog tipa. Koji imate svuda u svetu neku prodaju starih stvari, nekih ovih starih knjigica, neke slike, nešto, nemam pojma, stare farmerke ili ne znam, staru garderobu, ovo je se izrodilo nešto. Dobro, ima i neki koji uvoze iz Turske, ovo je goli šverc, pustite vi uvoz, uvoze neki velik, ovo je goli šverc, ali nema veze, nije moje da ja o tome razmišljam, ali kažem, njih je dole 20 i oni možda jesu s pravom ljuti što još neko dole prodaje,
nijedni ni drugi ne plaćaju neke dažbine, velike poreze, ovi plaćaju nama tezgu, mi rentiramo tezgu ko želi. Koliko jednog čovjeka tamo košta? A vi idite u subotu da vidite šta je oko pijace, dakle to, u pijaci bravo. Ima stotinu praznih tezgi, a oko pijace je opšti haos. Pa ja sam vas pitao prodaju na trotoar, imate kolegijume, imate inspektore, stavite jedno. Sad pred izbore nećete sigurno. Sljedeća tema, šta je taj socijalni bugljak? Pa šta ga znam? Ko je smislio? Koji naučnik s njim smislio to? Na koji način tu odgovoriti? Dakle, to su bili ljudi koji su bili dole preko puta radnika i pravili veliki haos i to je bilo ružno i posle njihovog završetka rada oni samo podignu svo to smeće za ostalo, kese, najlon, papir, sve to ide u Gradašničku reku i tako dalje i tako dalje. Tako da smo u jednom trenutku dobili zahtev da omogućimo da bar uđu tu na stočnu pijacu koja nažalost više ne radi. I eto, tu je bar ograđen, zatvoren prostor, ne može to baš da se nekako raširi levo i desno, dole ima nekih tezgi, oni to koriste i opet je loša stvar, ali je mnogo manje loše u odnosu na ono što je bilo tamo zabačeno na zemlji i tako. Jeste skoro bili tamo gde uzimate vozilo? Gde? Gde se parkiraju podignute vozila? U onoj zgradi? Na depovu? Aha. Da, zašto? Jeste okrenuli glavu prema Gradašničkoj reci? Jeste vidjeli sve ono tamo, onaj haos koji je napravio onaj panta čuveni koga novinari hvale? Jel vam ne smeta ona prljavština tamo? Ma, kad bi mene pitali šta mi sve smeta, pričali bi tri dana, nisam ja taj ko treba da juri pantu. Mislim... Jel imate, vi imate one... To ima veze sa komunalcem. Čekajte, jel imate one, kako se zovu, one što čiste s njim? Kao građanin, meni takve stvari nisu interesante, ali... Gospodine Toliću, vaša reč se jede, kako se kaže. Imate stav, imate dobre procene, imate kolegiju. Tamo se skupe. Čekajte, tamo se skupe svi ljudi koji mogu nešto da pomeru u gradu. I u jednom se nekad rekli, ljudi, daj da sklonimo onu prljavštinu, onu zarazu, sve ono tamo što panta pravi. Ono je bruka i sramota. Vi imate, znate šta predlažem? Imate one, kako se zovu, raonice, oni, kako se zovu one mašine? Mašina pređe reku i samo du, skupi i... Kod Nebojše Ivanova. Onda idete na N1, Sava Mala, ko je rušio dalje, Tolić ili Vasić, ko je tu rušio, pa dakle... Ne, inspektor može donesu odluku. Takve stvari nidu tako. Izvinite, inspektor ekologi... Druga stvar, zato kažem, nije pitanje niti za komunalnost. Ne, nije za vas direktno, ali ja koristim vaš autoritet. Što se tiče stava, dalje je to ružno. To je užasno, to je odvratno skroz, ali... To je moj stav. Ali ja zloupotrebljavam vaš autoritet. Treba da neko drugi donese odluke i da... Zna se, inspektor ekologije, sanitarni inspektor. Eto, baš tako. E, ja očekujem od vas da mi obećate da ćete na sledećem kolegijumu da pitate. Ne zato što vas je naša pamet pita. Pa dobro, ali te inspekcije također nisu kod gradonačelnika i nisu za kolegijum. Dođe B92 i ovi moji ljudi kažu: "Stivi bre ovu prljavštinu, mene kaže to ne interesuje." On ga vodi panta da ga laže, kurjac je mu napali kukoške. Šta hoće vam kažem? Da, to nije bitno s ovim razgovorom. Iz medija i čemu vi posvećate veću pažnju. Ma posvećujemo pažnju, to je bruka za pirot. Dobro, idemo dalje. Medijima su uvek interesantnije stvari koje su tako malo šalala, normalnih interesantno i važnih, ali... Da panta ne pravi... Moj stav je da toga dole ne treba da budi, da je ružno. Tako je, idemo dalje. I posljednje, malo pre sam išao da radim temu poskupljenja. Međutim, nisam mogao u Marmilo da danas to završim, pa rekao, ajde da vidim šta je na pijaci. I razgovarao sam tamo i onda u jednom trenutku su me ljudi pitali,
kada će dobiti bolje uslove za rad, da dosta plaćaju, da onaj krov ne valja, da kaplje. Znate i vi ste domaćini, idete na pijaci. Šta možete da kažete tim ljudima, šta možete da im olakšate prvo? Piroćanci kažu da znamo, mi smo Piroćanci, a ovi su iz Stepajevaca, dakle su, da znamo šta mi, šta oni. Šta možete da im kažete u pozitivnom smislu? To je temi smo više puta, vi je opet ponavljate, ali dobro, nema veze vama. Ne, sad mi je vruće, obećao sam. Ne, pa dobro, ali i rekli smo i onda, kaže mi sad, reći ćemo mi kroz 5 mjeseci, dakle mi nemamo nikakvog prava da ljude delimo na Stepojevac, Pirot, Zaskovci, Krupac ili bilo šta, dakle... Niti da delimo po nacionalnoj, niti po verskoj, dakle kao ljudi, ne mi samo kao firma, i ko ima takva neka razmišljanja u glavi. U redu, to ste u pravu. Nije u redu, ima problem, dakle ne možemo mi nikome zabraniti da dođu u naš grad. Pa šta ćemo sa Kinezima, dođu butikaši i kažu vaše obaveze da Kineze izbacite, pa onda dođu ovi vaše obaveze da izbacite Francuze i Tigra, mislim. Ajde, nećemo da razlikujemo upravo. Nije to tako, pijaca je poprilično dobro sređena, svako ko kaže da nije, mislim da nije u pravu. Prodavci kažu da nemaju dovoljne uslove, da plaćaju dosta. Dobro, ako je dosta, oni će odustati od plaćanja. Dakle, ne, ali šta možete im pomognete? To znači dosta i mnogo, plaćam mnogo. Mislim, ja plaćam grejanje 9000 dinara, to plani, pa šta sad, mislim, da kažem da je mnogo. Dakle, ne bi ja ulazio tu vrstu polemike sa njima. Ne, ja sam vas dobronamerno pitao, možete li da im pomognete? Njima se cene dugo nisu većavale, i kad kažete to Stepojevac, Stajkovci ili ne znam koga ste već naveli, ti ljudi najkorektnije plaćaju i najmanje se bune, a neko traži... Znači, dobro zarađuje? Neko traži da ode odavde, pa isto zarađuju verovatno kao i naši, samo što naši, eto tako, imaju neke druge ideje, oni bi... Šta možete da im pomognete? Mogu da im kažem da će izbori proći i da će posle sve biti u redu, dakle, ovo je sada sve... Pustite izbore, šta možete da im pomognete? A dobro, ali po pijaci su počeli da nas šetaju raznorazni, a to ne bi trebalo, i ja ću to... Ako nije već kasno, zabraniti, ne može svaka partija... Ma, pustite njih, ova žena... Pa ja vam kažem, ćemo se raditi. Dakle, pijaca je uredna, sređena, pijaca bi bila još lepša da nisu oni njihovi. Tako je. Šatre one... Što ne skinete to? Pa mi skinemo, oni postave opet. Ja nisam znači, to nije do vas? A ja nisam taj koji će ide dole da se... Dobro. Da se s nekim svađa ili da se bije, mi smo objasnili ljudi... Hoće li im bude tako, ako žele to da izgleda kao kod Antinu. Možete li nešto da smanjite od cena? To je zabranjeno, oni to stavljaju non stop, oni žele da imaju otvorenu pijacu, a da ne pada kiša, da je otvorena pijaca, a da nije hladno, da je otvorena pijaca, da ne pada sneg. Mi smo pravili ovde, znate, zatvorenu pijacu, gde niko nije hteo da uđe. I na kraju smo razumeli da nije zatvoreno, samo da razbijemo ove zidove, da bi svi bili tu. Ma ti je bar... Jer ovako je zatvoreno, pa će mući inspekcija, pa će ih neko zaključavati. To su ta vremena druga, ti to o kojima pričate kad je neko nekog. Dakle, imali su oni uslove ovde izvanredne, sa utičnicama, da mogu da slušaju muziku, da mogu da skuvaju kafu, u zatvorenom, bez kiše. Nisu hteli, sad je trenutno ovo dole. Mi nismo... u prošle godine nešto dole puno toga radili, jer je u izradi projekat nove pijace, koja će se raditi verovatno naredne ili one druge godine. Evo, onda će imati sve. Ali će to koštati, to košta puno. Da. To će plaćati, ja se nadam, delom lokalna samouprava, možda da nešto da Republika, nadam se da naš deo bude najmanji, ali ne možete vidjeti nešto, uložite 100 miliona, subvencije neke lokalne samouprave. Da posle to rentirate za 100 eura. Da. Dakle, nešto u ekonomiji ne može baš da se pretače tako. Da. Teška godina dolazi, vi ste ušli u veoma ozbiljne planove, gorivo, repromaterijal, sve ono što je važno. Kako gledate, vi ste čovjek, ponovo kažem, racionalan, pravi planove na vreme, imali dovoljno nafte, poskupeće nafta, poskupela je,
time ćete morati neke cene da menjate, ne znam da li vam se duguje, naplate obično dobro, da zaokružimo taj završni deo. Da, pa taj sukob, ta specijalna vojna intervencija, koga već sukob. Koga kako zove, taj svakako ružni, loši, teški sukob između Rusije i Ukrajine, pravi ogromne posljedice u ekonomiji širom sveta, pa normalno da se to održava i kod nas. Mi trošimo trenutno oko 135 tona goriva, sa ovim novim vozilima i sa ovom novom delatnošću ćemo ići negdje na oko 160. Gorivo je od, ne znam, nekih 135-6 Ali vi da niste planirali tako? Poskupilo na 100, već 89 je u veleprodajnoj ceni. Pa će struja da poskupi. Tako da je jedan veliki skok. Dakle, mi cenu... Prema... Imate li to tu u papirima? Nek... Da, ma imam u glavi, meni su papiri ma, ovde, ovo je samo... Ne, ali vi ste... Koji papiri su pometno srazni. Vi ste ušli u plan za budžet, da, sa toliko da, i toliko, da, bit će skuplje. Ali moram da vam kažem, ovo... Ajde. Dakle, sve će to nas pogoditi, ne samo gorivo, imamo izradu grobnih mesta, imamo velike radove na grobljima, svake godine se mora da uradi 150 grobnih mesta, betoniranje staza, sređivanje i tako dalje, tamo se troši i gvožđe i cement i sav taj građevinski materijal koji je također poskupeo. Imamo nabavku vozila, dakle, vozila, tako je, poskupeće, koje smo uzimali na 110-120 hiljada eura, sad su 150, gvožđe od nekih 90 dinara, 92 dinara, trenutno 220 dinara, dakle, sve je poskupelo. Imate li neke ruske vozile? Da, malo pre ste postavili pitanje kako ćemo i kad ćemo da pojeftinimo usluge na pijaci. Dakle, nonsens, ali... Dobro, tako dobro, je. Svako ima pravo... Ali vi to znate. Da, svako ima pravo da navija za sebe, da gleda stvari svog ugla, ali neko treba da to zaokruži, da stavi u jednu cilinu. Tako da, mi za sad još ne menjamo, mi smo nešto isplanirali... Znali smo da će primarna selekcija, to primarno razdvajanje, ići u ovoj godini, pa smo nešto tu i dodali, neka sredstva. Nadam se nekakvom smirenju, jel tako, da se sve ovo nekako primiri, da te cene se vrate na neki normalan nivo, da li će na onaj stari ili na neki između, ali da svakako padnu, pa ćemo vidjeti, pratimo to svakodnevno. Ja sam, evo, pošto... Pominjate papire, da. Zatražio prosečnu potrošnju po svakom vozilu za 21. godinu. To, sve će biti skuplje. To je već tu, pa ćemo videti, dakle, evo da vam kažem, jedan naš Iveco koji ima verovatno neku veću rutu, veću teritoriju grada zahvata, troši godišnje 8850 litara goriva, dakle, skoro 9000. Imate ulti skip, ove građevinske mašine, jedna troši 7300, druga troši 8300, dakle evo 15,5 tona, skoro 16 tona samo troše skip i ult, koji mi nismo građevinska firma, pa ne bi trebalo da puno rade, ali eto, stalno je, dajte nam skip, dajte nam ovo, daj da mi ovdje začas, daj ove. Od komoralca. Kažemo, već te analize radimo, zato sam vam ovo i pokazao. Ja, samim tim će imati cene poskupiti. Ja sam vrlo i odgovoran i obrazan čovjek, da ne kažem i pametan, neko će da kaže, val se ovaj ishvali, ali to jeste tako, dakle, mi moramo sagledati sve i na tome smo već radili. Poskupit će nešto. Sad čekamo da vidimo kako će se to dalje odvijati. Mi smo i najavili jedan rebalans našeg programa, izmenu programa, u aprilu po onom rebalansu opštinskom, gde smo dobili 10 miliona dinara, još ih nismo rasporedili, na sreću. Dobro. Tako da ćemo tu imati tu izmenu programa vezano za ta sredstva koja moramo rasporediti na određene pozicije i oko primarne separacije želimo da napravimo jedan krupni program, da izvestimo odbornike kako ćemo i na koji način to raditi. Tako da ako do onda se tu još nešto istumba, desi nepredviđeno,
možemo nešto reagovati. Povećanja cene verovatno kod građana neće biti, to nam je što nam je. Daj Bože. Krenuli smo sa tim malim povećanjem od 7%, neko je rekao da je ogromno, da je veliko, međutim to je sad u odnosu na sve ovo premalo, ali mislim da i sa nekim našim rezervama i sa smirivanjem se opšte te neke situacije možemo ovu godinu da završimo. Gospodine Toriću, hvala vam lepo za razgovor. Nadam se da smo rekli sve ono što je u ovom trenutku interesantno. Bože zdravlje, ima vremena, razgovarat ćemo i dalje. Sve najbolje vam želim.